Letovanje od 1 evra. Protiv letovanja od 10.000 evra. Ja ću morati da pronađem način da preživim na sred plaže sa 1 evrom. I to u sred ničeg, bez ijedne prodavnice i bez ičeg. U današnjem videu ćemo imati 4 izazova, a to je kućica, hrana, zabava i spavanje. Kameramanu će biti prelako jer on ima svoj hotel sa 5 zvezdica, svoj bazen, ima šta da radi, a meni će život biti uništen jer sam u sred ničeg sa 1 evrom koji ne mogu čak ni da potrošim. Privatni vozač me upravo dovezao i možemo da izađemo. Dobrodošli u moj hotel od 10.000 eura. Ovde ulazi, pokazat ću vam sve redom šta imam. Imam bazen, teretanu, to me zapravo ne interesuje, ali dobro. Najluksuzniju sobu, imam bar, kada sam gladan mogu da jedem apsolutno sve što poželim. I sve to za samo 10.000 eura. Tako da prva i logična stvar koju ja danas treba da uradim jeste da pronađem mesto za svoju kućicu. Bukvalno ću morati da koristim drveće kako bi napravio svoju kućicu. Zato je sada vreme da pronađem neki hlad, jer trenutno sam na sred najjačeg sunca i nije mi dobro koliko mi je toplo, vidite koliko se već znojim. A ovde je jedino mesto gde ima nekog zelenila, tako da hajde probamo da prođenemo hlad za moju kućicu gde ću spavati večeras. Prva stvar koju ovde vidimo je teretana, koja je sad zauzeta, ali posle ćemo doći ovde da vidimo kako ona izgleda. Prvo ću vam pokazati bazen jer to svi najviše volimo na svetu. Inače, ja ovde imam u blizini i more, ali iskreno, ako sam već platio 10.000 eura, onda želim da uživam u svom bazenu. Sa moje leve i desne strane su hoteli, ovde je privatni parking gde moji privatni vozači mene voze svakoga dana. Ljudi, jedina stvar koja se ja plašim su zmije. Znači, zmije mrzim najviše na svetu. A samo pogledajte dole, ima previše peska, previše žbunova, tako da sigurno će da mi izleti neka zmija u današnjem videu, što će da me prestravi. I dođite sa mnom jer mislim da sam već prodašao jedno malo skrovište. Našao sam idealnu stvar, ljudi, pogledajte ovo. Ovde ima rupa, gde tačno ja mogu da legnem i gde mogu ja da stanem. I znam da kameraman ovo sad gleda i vrišti mi od smeha jer on živi u svom hotelu od 5 zvezdica sa bazenima i svim živim stvarima. Meni će biti preteško. Prva stvar koju ću vam pokazati je moje omiljeno mesto za roštilj. Ovde mogu da napravim svoju najbolju hranu, a znate šta? Dex će verovatno jesti vazduh ili pesak. Mogu ja dati ove kamenčiće, šta fali? Aha, ja sam Dex, pečem kamenčiće ovde. Zagoreli mi kamenčići. Što je najbolje, ovde mogu da pečem i picu. Zvao bih Dexa, ali on je predaleko. To nije dovoljno dobro mesto, tako da hajde sa mnom, idemo da pronađemo nešto bolje. Nešto gde ima više hlada i gde mogu čak kućicu da napravim. Cijelo ostrvo se vidi iz ovog ugla i ako se pitate gde sam sad, ja sam na prvom prstu Halki Dikije trenutno i pogledajte kako izgleda. Vamo je sred ničeg. Zato je sada vreme da pronađemo nešto gde bi ja mogao da sednem u hladnje. Da, nisam rekao jednu stvar. Ako se pitate zašto nosim ranac i to novi Rockfam ranac, unutra sam dobio par stvarčica koje ću moći da iskoristim za svoje preživljavanje danas. Pokazat ću vam šta je u rancu čim pronađemo hlad. Znojim se, umirem. Nadam se da će hlad biti blizu. Ovde je sto za previše ljudi, znači bukvalno mogu svadbu da napravim. Dok hodamo do bazena, hoću da vam pokažem prirodu okolo. Pogledajte sve kako izgleda. Sve sjajno, sve perfektno. Pogledajte kako je samo trava potšišana. Pogledajte ovo drveće masline. Ne znam da ste znali uopšte da je ovo maslina, ali kao da. Ovo su masline. Sve je sređeno do posljednjeg detalja. Mislim, zato i košta 10.000 eura. Imamo sobe ovde i ovde. Ja ću vam pokazati moju najluksuzniju sobu koja gleda upravo na bazen. Mislim da sam pronašao, ljudi, dođite sa mnom. Ovo je idealno mesto za mene. Pa da bre, ne može bolje od ovog sigurno. Ovo je ono što sam tražio. Čekaj, šta? Ovde imaju šišarke. Ovo uopšte ne izgleda kao jelka. Šta je ovo? Nisam siguran šta tačno ovo treba da bude. Ako neko zna u komentarima, mislim da je obična šišarka. Možda je ananas? Okej, ja sam glup. Rekao sam, čim nađemo hlad, da ću vam u tom momentu pokazati šta imam u Rockfam rancu. Koliko je ovde lepše i lakše za disanje. Ovde ću napraviti svoje skrovište. Ali, hajde sada da vam pokažem šta je u mom Rockfam rancu sa alatima koje sam dobio za današnje preživljavanje. A vi gledajte do kraja, jer ću vam reći kada izlazi novi Rockfam ranac, sada ga vidite prvi put. Ove sobe su u prizemlju i one su jeftinije. Moja soba je gore. Ima tačno pogled na bazen. Mogu bukvalno sve da gledam, ceo dan. Pitam se kakav je Dexov pogled. Sigurno ima onako... A da, nema. Možemo da prošetamo ovde još da vam pokažem ovu fenomenalnu prirodu. Znači, samo pogledajte kako sve ovo izgleda. A pogledajte bazen, on je ovde. Već se vidi malo, ali niste svesni koliki je on zapravo. Tako da kamera ne sagne se sadom i hajde da vidimo šta sam ovde sve dobio. Ne znam ni ja, tako ćemo zajedno sad saznati. Dakle, prva stvar koju imamo koja je prva ovde je novi Rockfam peškir. To će mi dosta pomoći jer ću moći da legnem na to da spavam ili šta god. Tako da to je sada prva stvar u mom rancu kao što vidite gore. Stavit ćemo ovde. Sljedeća stvar. Unutra imam još dosta stvari. Oh my god, hvala Bogu.
hladna voda. Znoji se trenutno kao i moje lice, što je odlična stvar, jer ja nisam ni počeo, a već sam sad jako žedan. Nema ništa bolje od ovog. Dobio sam kremu za sunčanje. Okej, to će mi definitivno trebati jer već lijem od sunca. Šta? Jesu ovo? Ovo su rok čokolade! Ali znate šta je problem? Mislim da su se skroz istopile. I posljednja stvar je banana. Ona se nije rastopila i to neće biti dovoljno da ja danas jedem i pijem. Jedna flaša vode mala i jedna banana je dovoljna. Zato ću morati da idem čak i u lov. Ovo su sve stvari koje ja danas imam za preživljavanje. Ljudi, ovo će biti teže nego što sam očekivao. Već sada voda lije sa mene. Kako sad kamerman uživa? Znači ne mogu da verujem. Pitam se gde je on i šta radi. Upravo smo došli do bazena i sada ću vam pokažem kako on izgleda. Ovo iza mene je sve bazen. Samo pogledajte koliki je. U današnjem videu imamo izazove: kuća, hrana, zabava i spavanje. Mislim da će mi za zabavu biti definitivno najbolje, pa samo pogledajte ovo kako izgleda. Iskreno sam se malo već umorio od ovog šetanja jer je sve ovo ogromno, tako da ću leći malo na svoju ležaljku u hladovini. Sada dok uživam, vi izuništavajte like, zato što ću na 100.000 lajkova da prankujem Dexa. Imam neki prank u planu i čekat ću da pređe 100.000, tako da sada odmah izuništavajte like da bude što pre. Verujte da to ne želite da propustite. Sada kada znate šta je u novom Rockfam radicu, vreme je da počnemo sa gradnjom mog skrovišta. Stoji mali problem. Iskreno nikad u životu nisam kampovao, osim u Robloxu. I nisam baš siguran šta prvo treba da uradim. Jel može pomoć kamermana? Ne mogu da verujem, ne može ni pomoć kamermana. Tako da ćemo sada da probamo da skupimo grančice, što će mi sigurno pomoći sa mojim skrovištem. A možda ću posle da istražujem tamo šta sve ima. Znači prvo moram da napravim skrovište, to je sad prvi izazov. Samo pogledajte moj pogled trenutno. Ispred mene je bazen, iza su sobe i vidimo tačno moju sobu odavde. Sada ću vam pokazati pogled iz moje sobe. Dosta izležavanja, vreme je da vam pokažem najluksuzniju sobu. Ići ćemo s ove strane ovim putićem. Ovde ima mesta za sedenje, naravno neko je zauzeo pre mene, znači moram to da rešim. Inače sve ovo je besplatno kada platite hotel 10.000 eura. To je baš sjajna ponuda. U ovom momentu sam skupljao grančice i nisam ni znao za šta, ali sigurno sam znao da će mi trebati. Op, ovo je celo drvo. Ovo definitivno ne mogu. Uzeo sam sve grančice koje su ovde bile, tako da sada moram da odem i da pronađem još. To je idealno jer sada istražujemo. Ne! Nisam zapakovao sve u ranac. Iza je sve ostalo, tako da se nadam da neće neki lopov doći da mi pokrade. A mi hajde sada da krenemo ka vamo. Ovde gore iznad je moja soba. Samo se pitam ko ovo plaća, pošto ja ovo nisam platio. Mislim, oni su meni rekli da je to kao plaćeno. Vidjet ćemo. Ovde je moja soba. Ovo su neke luksuzne kuće i izgledaju brutalno. Sada ćete vidjeti kako tek izgledaju iznutra. Možda onako s polja izgleda onako, ne tako sjajno, ali iznutra je sve novo i sve je perfekcija. Pogledajte ovaj video do kraja i recite mi da li ovo stvarno vredi 10.000 eura. Ja mislim da možda da, ali morate mi vi reći. Ovaj izazov je mnogo teže nego što sam očekivao, a mislim da ovde bukvalno kreće šuma. Da bre, ljudi, ja sam pronašao šumu bez zezanja u koju ne može da se uđe. Ovde je ulaz i hajde da vam pokažem najluksuzniju sobu. Dex se spavati u pesku večeras ili možda na kamenu, pošto ipak Dex rod. Ovo je moja kartica i radi. Ovo su sve grančice koje sam ja do sad skupio, što definitivno neće biti dovoljno za moju kućicu. Pogledajte, vi sad mislite kao ovo je grančica, ali nije. Ovo je ogromno nešto. Ovde je potpuno zaglavljeno, i sad je puklo u mojoj ruci. I tamo iza isto. Tako da, bukvalno je nemoguće, sve grančice su zaglavljene dole u podu. Jedva čekam da krenem da hvatam neku grančicu i da uhvatim zapravo zmiju, to će biti užasno. Ali idem da pokušam samo od Rockfam peškira da napravim svoju kućicu. Dobrodošli u moju najjaču sobu. Sad ćete vidjeti sve šta imamo ovde. Prva stvar koju ovde imamo je džinovski krevet. Možda je sada vreme da testiramo njegovu udobnost. Ovo je nešto najudobnije, stvarno vredi 10.000. Ne bi bio Dexu u koži. Ajde, dođete za jedno pola sata. I ljudi, dobro došli nazad u moje skromno skrovište. Sada ću pokušati i dati sve od sebe da napravim da ovo izgleda što lepše i što bolje. Uzet ću Rockfam peškir, oh my god, čokolade su skroz vodene. Stavit ćemo ga dole na pod i ja ću praktično tu moći da spavam, što baš nije idealno, priznajem. Jedini problem što sam shvatio da je vam ovde prolaz i može svako da mi dođe da budem spavao. To morate priznati i nije baš idealno. Ali peškir je ovde i ja praktično sad mogu ovde da spavam bez problema. Sada pomerim sve ove šišarke koje su ispod peškira, jer ne želim da me to bode dok budem spavao. I verovali ili ne, ovo je moj skromni dom od 1 evra. Moj krevet je strašno neudoban, ima milion šišarki i ovih bodljikavih grana. Sad ćemo probamo da legnemo prvi put. 3, 4, sad... zapravo... nije toliko loše. Iskreno mislim da bi mogao ovde da spavam, nije toliko strašno. Čak i ako padne kiša, imam dovoljno grana iznad sebe koje će da me štite. I to je otprilike to. Mogao bih reći da je moj prvi izazov kao kućica uspešno završen. Imam mesto u hladu, imam svoj udobni Rockfam peškir ovde i sada je vreme da rešimo hranu.
Pitam se da li je zabranjeno da uzimam od ljudi hranu koji su na plaži. Mislim da to nije zabranjeno, niko mi nije rekao. Ja sam se već smestio ovdje sa svoje dva kofera, zato što ću biti 30 dana. I čisto da znate, neću pozvati Dexa. Ja sam ovdje izgleda VIP gost, pa sam dobio i puno voća, što dolazi sa sobom logično. Ali, to nije sve. Ako ponekad poželim da ne ležim na krevetu, imam ovdje garnituru. I sada mogu da zovem konobara da mi donese ovdje sok. Room service je ovdje 24 sata i donose mi bukvalno šta god ja poželim. Sada je vreme ljudi da krenemo. Ja ću sada sve da spakujem u svoj ranac kako mi neki lopov ne bi ukrao. Tako ću da uzem sve ovo što mi je ostalo ovdje da stavim u ranac. Banana, peškir može da ostane ovdje, nadam se da ga niko neće ukrasti. Kreće izazov broj 2, a to je hrana. Imam par opcije, pazite ovako. Mogu da pecam ribu ili da ukradem hranu od ljudi koji su već na plaži. Ovdje je divlja plaža, ali sam video par osoba koje se kupaju. Tako da hajde sad ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo. Ja imam jednu bananu i dve rok čokolade, što definitivno nije dovoljno. Tako da hajde sa mnom ljudi. Ako hoću da kuvam, ovdje imam i kuhinju. Naravno ne želim da kuvam, ono baš me briga, ali ako poželim, sve ovo sam dobio besplatno, znači ovdje imam bukvalno sve što poželim i pazite sad ovo, pun frižider. Mislim da ću sada odmah da krenem da jedem ovu lubenicu zato što je hladna. Dex će vjerojatno jesti pesak ili šišarke, ne znam šta može tamo da nađe. Možda ulovi guštera. Sada ćemo prvo da osmotrimo ceo plan ovdje, da vidimo sa čime radimo. Pazite ovako sad, ovdje su ljudi. Šš, samo tišina. Znači vidite ih ovdje, oni tu spavaju i uživaju. Što bi značilo da ja uvijek mogu da odem i da im uzem hranu. E, vidi koliko ima ovoga. Ako mi treba za vatru, mogu da uzmem posle. Ovako izgleda divlja plaža ljudi gdje bukvalno imaš dve osobe fazon. Ja bih sada uvijek mogao da pecam. Samo što sjetimo se šta se desilo kad sam pokušao da pecam u prošlom videu gdje smo preživljavali na plaži, nije uspjelo. I okom vidite da nema ni jedne ribe praktično. Tako da ću morati da smislim neki efikasniji plan. Ali šta će to da bude, još uvijek nemam ideje. Bitno je da ću za zabavu moći da se kupam u plaži, a kameraman će se kupati u svom bazenu. Sada svi dole u komentarima da pišete da li više volite plažu ili bazen. Ja mislim da će dosta više biti plaža, ali vidjet ćemo. Tako da pišete svi u komentarima da vidim, jer će moja zabava biti sigurno bolje nego od kameramana bazen. Bolje, plaža 16 puta. Hoću jesti na terasi, taman da vam pokažem najveću terasu na svijetu, ali pre toga, hajde da vam pokažem kupatilo. Dobrodošli u najjače kupatilo. Ovdje ima sve što mi je potrebno, znači peškir, imam tuš kabinu i to je to, lavabo i mogu da operem zube. Dobio sam ovdje neke šampone, mada ja imam svoj. Pazite sad, imam i ovo da može kiša da mi pada u kupatilu, a Dex može samo kiša da pada na glavu. E, ručak za Dex Roka. Idemo na terasu. Hrana se definitivno neće naći sama, a ja moram to da uradim sam. E, vidiš školjka. Uzeću ovu školjku da odnesem kameramanu i to će biti poklon za kamermana. Nadam se da ćemo se svidjeti poklon, nije baš 10.000 evra, ali sjajan je. Ovo je inače najsočnija crvena lubenica. Prozori su ovdje džinovski, bukvalno od poda do plafona. Idemo sada na terasu. Alo, šta radite to? Ugasi kameru. Morao sam da znate i sami šta. Obišao sam cijelo ovo ostrvo i shvatio sam da sam u sred ničeg, nema ni guštera. Hteo sam da guštera uhvatim i ga ispečem posle, ali ne, slušajte ovako. Ja sam čuo da sigurno postoji neki recept za kuvane šišarke. Dobro, ne znam zašto se smijete. Samo pogledajte koliko šišarki imam vamo. Ne možete mi reći da ovo ne može da se jede. Čak je i ukusno. Nije baš kao sladoled, ali je ukusno. Tako da moj cilj je sada da skupim što više šišarki. Stavit ću ih ovako ovdje jer nemam nikakvu korpu, osim ranca koji ne želim da ispredem. Imam za sad jednu šišarku i hoću da ih skupim bar 10. Ovo je moja druga šišarka. Stavit ćemo je ovdje u moju improvizovanu korpu, nadam se neće da ispadne. Ovo je moja treća šišarka, bit će sigurno dovoljno jedno 5, 6, 7, nisam siguran. Dođi sada u kameru da pogledaj samo koliko šišarki ima ovdje. Inače, ja sam ekspert za šišarke, vidite kako ovo ima vazduh ovdje sa strane. Ona je spremna da se jede. A recimo kada pogledate ovu, pa ne može ni da se zagrize. Ovo je peta šišarka, idemo dalje. Ovo nešto je palo na mene, pitam se šta. Šesta šišarka je ovdje i mislim da će to biti dovoljno. Dođite sa mnom da isporučimo ovdje naše šišarke koje ćemo posle da ispečemo. Tako da sve ćemo njih da stavimo ovdje na pod, to je to. Nadam se da će ovo da bude moja ukusna večerica. Pitam se šta će kamerman da jede, ne mogu da verujem. Ovo nije fair ljudi, život nije fair. Ostavite sad svi like da ja u sljedećem videu budem na nekom skupom mjestu ili da radim nešto skupo, a kamerman da ima 1 euro. Dobrodošli na terasu. I ovo je sada moja terasa koja je bukvalno veća od cijele sobe. Pogledajte vi samo koliko je ovo. Ja ovdje mogu da napravim ceo koncert ili druženje. Rekao sam room servisu da mi donesu džakuzi i rekli su da će mi doneti sutra. A odavde imam pogled na bazen. Bazen je ogroman, vidite sada koliki je. Imam pogled na cijelu prirodu ovdje, znači ovo je fenomenalno. Vreme je malo da uživam u ovoj lubenici, ko zna šta sad Dex radi. Čuo sam su grčke lubenice najbolje, pa ajde da probamo.
Definitivno istina. Ovo ću sada pojedem i onda idem da se kupam u bazenu. Tako da čekajte do kraja. A treći, sljedeći izazov je zabava. Kamerman jedino što može da radi je da se kupa u bazenu. A samo pogledajte koliko ja zabave mogu da imam. Ja sam sigurno u prednosti što se toga tiče. Jer imam cijelo more ispred sebe, tako da sada ćemo zajedno vi i ja da testiramo more. Da vidimo kako je, da li je toplo, da li je hladno, da može se kupa, da li ima algi i ostalo. Tako da hajde sa mnom ljudi. Nisam poneo uopšte nikakav šort za kupanje. Tako da ću morati da koristim Rockfam shorts koji baš i nije za kupanje jer je pamučan. I trebaće mu dosta da se osuši. Tako da nadam se da to neće neki problem da bude. Znate ono kada dođete na plažu pa je velika gužva i nemate gde da stavite vaš peškir. A samo pogledajte ovo, imate beskonačno prostora samo za vas i ni za koga više. Tako da hajde sa mnom ljudi, ovdje ćemo negdje da stavimo peškir. Sljedeći nivo je zabava i moja zabava je sigurno bolja nego Dexova. Uzeo sam peškir, ako se pitate, da, u rancu je i sada ćemo da ga stavimo ovdje. Ja imam ceo ovaj bazen, malo sam se namazao da ne zagorim. Jedini problem je što vetra prilično jako duva. Pogledajte kako nosi peškir, što znači da će vjerojatno da odleti jako brzo. Zato ću morati da nađem bar 4 neka kamenčića da drže ovaj peškir ovdje. Sad mi vi recite u komentarima da li sam se dovoljno namazao, jer ja nekako imam osjećaj kao da nisam. Ja mislim da bi ovo moglo još malo da se namaže. Osjetim kako me odavde peku zraci, ovaj SPF je slabo. Sada je peškir na podu. E, pa čak neće da odleti, vidi ovo. Samo ću ga staviti sa nekim malim kamenčićem, dođite sa mnom. Moja zabava je definitivno bolja, ja ovdje nemam onaj pesak onako što ti upadne u papučer. Ima malo previše dece, ali ajde, nema veze. Ne. Mislim da će ova daska da bude odlična, ne znam ko je bacio dasku na sred plaže. Ma dobre, odlično. Ako pomeri vetar ovo i moj peškir, pa to je nemoguće onda. Moja zabava ljudi može da počne. Pitam se samo šta kamerman sad radi za njegovu zabavu. Šta mislite? Ja iskreno mislim da je u bazenu. Šta drugo može, ništa više. Meni je zabavnije, vjerujte mi. Ovdje imam i svoj čamac, ako želim mogu da plovim i imam flamingosa. Tako da ćemo da stavimo sada ovo ovdje na pod ljudi i uzet ćemo ovo ovdje dasku. Znači sad nema šanse ništa da odleti. A sad kad smo već ovdje ljudi, želim da vam otkrijem kada izlazi novi Rockfam ranac i kako da ga dobijete potpuno besplatno. Ranac kao i ceo komplet za školu na šopu izlazi 10. avgusta. Zapamtite taj datum u vašoj glavi jer imamo ranac, torbu za patike, flašicu i pernicu, a imat ćemo i neki tajni proizvod koji ćete vidjeti. Također sam rekao da ga možete osvojiti besplatno i to već danas ako uđete na Rockfam shop i upišete vaš mail u ovom polju, dobijet ćete obaveštenja za sljedeće proizvode i preko maila koji ukucate ću vas kontaktirati ukoliko budete izvučeni da osvojite novu Back to School kolekciju. Tako da svi se prijavite vašim mailom na linku ispod i srećno svima koji se prijave jer ćemo izvući jednog srećnog dobitnika. Ta moj flamingos košta 10.000 evra i to je moj novi prijatelj. Izvini, je li imam dovoljno kreme za sunčanje? Nemo, zbupo ne raspali kako si ružan, fuj. Jedina stvar koju ja sada mogu da uradim jeste da uživam i da vidimo da li je voda zapravo topla, hladna, da li je slana uopšte. I glavno pitanje je da li je mokra. Okej, ti ideš sa mnom. O, ja tu mogu da uđem. Bukvalno ne mogu. Ajde sad pusti me da uživam, vidite gledajte Dexa na njegovoj glupoj plaži. Hajde sad da probamo ovu čudnu vodu. Vreme je da vidimo da li je mokra, ukusna ili ne. Ljudi, voda je 10 od 10. Uopšte čak nije ni hladna, tako da ja praktično mogu da se kupam ovdje bez problema. Jedini problem je što imam majicu i mikrofon ispod koji će se uništiti. Čekaj, ne znaš da ide ovoliko? Previše plitka. Ovo je definitivno pliće od kameramanovog bazena. Znači ja vam garantujem da je ovo previše plitko. Pogledajte koliko sam daleko otišao i tek mi je voda do ovde. Ovo nije fair. Kako bi voleo sad da imam neki sok ili nešto da mogu da popijem. A, da, zaboravio sam. To je poklon za kameramana koji sad uživa i vjerojatno mu ne trebaju pokloni. Vi ne zaboravite da gledate do kraja jer će uskoro da sunce zađe i ja ću morati da spavam u sred mraka. U mrklom mraku u ovoj šumi ovde. Tako da pre toga želim malo da uživam na svom pesku i na svom Rockfam peškiru ovde. Koliko je život zapravo lepi ako imate 1 euro u novčaniku. Nadam se da će od ovog 1 evra moći nekada da zaradim 100 miliona, da jednog dana kupim onakvu jahtu tamo, jer to izgleda baš zabavno. A za sad ću sa svojom školjkom za kamermana uživati na plaži i imam ideju, imam sjajnu ideju zapravo. Mislim da ću da pokušam da pronađem kamermana večeras i da mu odnesem njegovu školjku. To je moj izazov. Zato gledajte do kraja jer ovo dostavljamo kameramanu, to sam se sad setio, znam otprilike gdje je on. Jedino što nisam pokazuje teretana koja je ovdje iza mene. Ona ima apsolutno sve i ja ću sada vam pokažem kako je ovo lagano. Zanemarit ćemo, lagano je. Hajde sada da pređemo na posao. Uskoro će pasti noć i ja zato želim sve da pripremim kako bi mogao lepo da spavam. Tako da sad ćemo da se spakujemo. Ovu dasku ćemo da stavimo negde. Možda će mi trebati posao za vatru ili tako nešto. Tako da ću je staviti ovde gde je bila, setit ću se ja, tu je bila sigurno. I uzet ćemo ranac i peškir koji je ovde. E daj, da ne zaboravim. Pogledajte šta je ostalo na mojoj papuči, ljudi. Ovo je kameramanov poklon koji mu nosimo posle. Nadam se da će nam i otvori vrata. Jer možda neće hteti, vidjet ćemo, zato morate gledati do kraja. Tako da, i vreme je da se vratimo u moje skrovište. Osjećam se kao neka životinja koja ima svoje skrovište. Što je u šumi i sad ide nazad.
lagano je. Da je Dex ovde, on bi ceo dan bio ovde, ali ja imam jedno mnogo bolje mesto. Sad ću vam pokažem, ajde sa mnom. Kada malo zađe sunce, najviše volim da legnem ovde. Znači, samo dođem i zavalim se i to je to. Neko je imao čak eksplozivni prdež, jer ovo nije bilo juče tu, i malo ga je probušio, ali i dalje može da se koristi. Ne može da se koristi. Mislim da sam ga skroz pocepao. Izgleda više neću uživati ovde. O, ljudi, opet vi ovde. Dobrodošli u moju jazbinu. Evo, ja sam se vratio nazad. Odlična stvar je što mi apsolutno niko nije dirao moje šišarke, tako da hrana je tu. Zato mislim da je sad stvarno odlično vreme da pojedem bananu, jer sam previše umoran. Vi ne shvatate koliko je vremena prošlo od kad smo se poslednji put čuli, tako da uf, kako je sočna ova banana. Vama možda ne izgleda sočno na kameri, ali ovo je jedino što ću ja danas jesti. Tačno osjećam kako mi se pojačava energija. Znam, ljudi, ovo je samo jedna obična banana za vas. Samo za mene je ceo svet. Koliko imam vode još? Da vidimo, da vidimo. Pola vode sam popio. Pola dana, pola vode, znači će biti do uveče, sigurno. Okej. Nemam ideju šta kameraman jede, ali ja se ne žalim. Za 1 euro ovo sam dobio pre početka. Odlično je. Tako da ne morate da brinete. Ostaću živ. Ljudi, ja sam pojeo bananu i pazite sad moj plan. Ja ću namerno da bacim ovu bananu ovde negde, jer hoću da navučem neku životinju. Ako mi dođe recimo svinja ili tako nešto, mogu da je ubijem i da to pojedem. Sigurno je svinja na Halkidi cute 100%. Tako da kora od banane će da ide sad iza mene i nadamo se da će neko ovde da dođe. E, vidi kako je pala. Vidimo je sada svi odavde, tako da nadamo se da će doći neka životinja koju ću moći da ispečem posle i da pojedem. Uf, kad padne mrak. Mrak pada vrlo uskoro, već se polako mrači. I kad se vidimo sledeći put, verovatno ću biti u mrklom mraku. Uf, to će biti opasno. Noć je pala i vreme je da se spava. Ne zanima me za Dexa, ja imam ceo krevet za sebe. I vreme je da spavam. Previše sam se umorio danas, ovaj život u hotelu tako umara. Kupanje u bazenu, uživanje u džakuziju, teretana, tako me izmorilo. Idem da spavam. Ljudi, ja sam rekao, sledeći put se vidimo kad padne mrak i to se i desilo. Kamerman, ne samo mi reci da li oni mogu da vide da sve treba tu u šumi iza. Mogu, okej, slušajte ovako. Ja sam se uputio ka kamermanu jer znam tačno gde je. Trenutno smo u sred šume i sada mi je cilj da probam da pronađem kamermana zato što ja znam da je njegov resort gde se nalazi na... Šta je ovo? Na jedno 5 km od mene, tako da samo me pratite, ljudi. Ja se nadam da ako prođem kroz ovu šumu, da ću uspjeti da dođem do vamo. Neko vikao, ne znam da ste čuli, minimalno creepy, ali pravit ćemo se kao da se to nije čulo. Imam dva puta, znači mogu desno, duboko u šumu, ili mogu levo, i tu ima neki zidić kao. Znači, ovo je sve što ja vidim upravo. Meni nije zabranjeno da koristim Google mape. Sad me ne vidite, verovatno vidite moju majicu. Ali ja preko Google mapa vidim da sam ja prilično blizu kamermana. Sad ću vam čak i pokazati ovo. Pogledajte ovako sad, ovde je sve šuma. Ja sam došao ovim putićem sa plaže i kamera vam bi trebao da bude ovde. Jako se loše vidi, ali čini mi se da je to tačno onaj bazen koji vam je verovatno pokazao. Tako da, znači bazen neke kućice male, ja mislim da sam uspio da pronađem. I sad samo treba da vidim gde je ulaz vamo. Stani. Znači sada mi je cilj, ljudi, da dođem... Ja mislim da je to ovo. Ovde je ograda koja je potpuno otvorena. Znači gle ovako sad. Ovo praktično može da se zatvori i mislim da je sva sreća što sam došao u ovo vreme. Trenutno je 11 uveče. Tako da to nije baš idealno jer svako može da bude ovde. Ja mislim da sam uspio da dođem ovdje gdje je kamerman. Ne zaboravite, još uvijek mu nosim njegovu glupu školjku koju hoću da mu poklonim i nadam se da će mi dati da prespavam kod njega. Jer ako mi ne da, bukvalno ću morati u šumi da spavam, što je užasno. Kamermane, please, smiluj se, please mi daj da prespavam bar jednu noć. Ne mogu da vjerujem da sam sačuvao ovu glupu školjku sve do ovdje. Tako da se nadam da će uopšte da mi otvori vrata i da me pusti. Ja ne znam gdje je on uopšte. Kako ja znam koja su njegova vrata, ljudi? Okej, tamo sije neki znak. I trenutno je samo neki breg koji se spušta ka dole, tako da stani malo. Jesam ja uopšte na dobrom mjestu? Ovaj znak koji sija kaže da je recepcija levo, da je pool bar napred i da su sobe ovde. Znači, kao što vidite, ovo su brojevi od sobe. Ja sad treba da pronađem gde je njegova. I to će istinski biti problem. Kako da znam koja je kameramanova soba? Znači, ako malo bolje pogledate, ovde su bukvalno kao neke kućice koje izgledaju jako čudno i svaka kućica ima svoj broj. Ova je 2-1 nešto. Ne vidim baš tačno. Kako da znam koja je kameramanova? Ekstremno je sve tiho ovde, tako da moram i ja da budem tih, ljudi. Stani. Ajde probamo možda ovde. Čekaj. Sije svetlo kao što vidite gore i sije svetlo na ulazu. Tako da, ajde da probam prvo da čujem da li ima nekog. Znaš da ništa ne čujem. Kao da neko hrče samo. Ništa. Ja ću probati ako kamerman ili neko drugi otvori. Super. Ovdje vidim krevet od neke druge sobe što je malo creepy, moram da priznam. Ali ajde ovako. Čujete isto što i ja? To meni neko kucao.
ko je? Karmane. Ajde mrš tamo u svoju šumu. Neki vlada unutra. Alo, brate, pusti me, molim te, ne mogu spavati tamo napolje. Molim te, konarci su mi izujedali, ne mogu da plažem nikako. Ne smaraj me, pusti me da spavam. Molim te, znači povećat ću ti platu za 10.000 evra ovaj mjesec. Ne zanima je za tvoju pišljivu platu, samo su skloni. Neće pišljivu platu. I šta ja radim? Mrš, pusti me, zvaću obezbeđenje. Ništa. Ja neću spavati u šumi sigurno. Kako je lepo spavati na krevetu dok Dek spava na podu sa mravima. Ako već neće da me pusti, jel vidite ovu školju? Kamerman, ako gledaš ovo, ovo je treba da bude tvoj poklon danas. E, pogledaj sad šta će se desiti sa ovom školjkom. Ova školjka će biti uništena. Ceo dan sam čekao da donesem i evo ti sad glupane. Klikite gore za sljedeći video.